Promjena vremena izaziva smetnje kod meteoropata. Međutim, postoji jedno vreme koje se nikad ne menja i koje izaziva smetnje kod političara i kod svake vlasti. U pitanju je nedeljnik Vreme, koji je ove nedelje 1500. put izašao na kioscima. Naš gost danas je direktor Vremena Stevan Ristić. Dobar dan, gospodine Ristiću. Dobar. Kao što rekao smo u najavi, ove nedelje stigli ste do 1500. broja. Koji osjećaj preovladava u jednom direktoru koji ima 1500. broj proizvoda u rukama i na kioscima? Pa iskren da budem, uopšte u redakciji nekako nemamo, ne postoji ta neka vrsta rođendanske atmosfere. Nekako smo toliko u poslovima, toliko u gužvi da bukvalno juče kad su počeli da stižu SMS-ovi, zovu ljudi, čestitaju, kao potpuno smo, ne mogu kažem, bili iznenađeni, smo spremali malo drugačije, malo sadržano, prilagođen jubileju broj, ali kažem vam da uopšte nemamo tu neku vrstu. Recimo, ja pamtim kada smo slavili 20 godina ili kad to je bio hiljaditi broj, iste godine smo 2010. imali ta dva jubileja. Tako malo se to moram priznat, osjetilo se na jedan drugi način. Da li što se za tih 10 godina stvari menjaju i to se ne menjaju na dobar način, da li zbog toga, da li zbog nečeg drugog, ne znam. Uglavnom, moram da priznam, uveče kad sam došao s posle, kad sam malo pogledao mreže i pogledao te neke čestitke, bilo mi je veliko zadovoljstvo zbog svih tih lepih reči koje dobijemo, zbog podrške i tih stvari koje zbilje ovako u stalnoj jurnjevi, u stalnoj frci nekako i ne primetimo. Tako da ta vrsta povezanosti Vremena sa publikom stvarno postoji i stvarno je sjajna. Jutros na Twitteru isto gledam, čovjek je slikao sve svoje primjerke i kaže fali mu 200 primjeraka, onda neki javlja se u interakcijama pa kaže ja sam morao da bacim 500 gužva u stanu, ali kao treba da koristim. Tako to su stvarno te neke stvari, jer kolega moj Sloba Georgijev je komentarstvo, evo zašto se bavim novinarstvom. Tako, u svu muku dnevnu koju imamo i koja raste, mora kažem, posljednjih nedelja i meseci, kad se desi ta vrsta podrške, kad imamo tu vrstu odobravanja i čestitki, ne može čovjek da ostane ravnodušan. Da, ima jedan vreme postoji 29 godina. Ima jedan stari grafit koji kaže vreme je lepo, ali su vremena gadna. Vreme je stiglo do 1500. broja, koja su vremena tu bila ružna, koja prljavija, koja zla? Pa nikad nije bilo dobro. Prvi broj Vremena izlazi 29. oktobra 1990. Dakle, u sam osvit svih ratova koje smo prošli te decenije, ogromne ekonomske krize, prosto raspada jednog sistema, raspada jednog društva. Tako da, posle toga, kad se završava era Miloševićeva, nastupa jedna vrsta, pa kažemo, rasta tržišta, prosto dolaze oglašivači, postajemo više biznis, sve to nekako počinje da dobija smisao, ali opet sa te političke strane, dobro znamo, ni to bilo sjajno. Onda nas stiže 2008. svjetska ekonomska kriza, kriza medija, zbog digitalne revolucije, tako da opet u toj nekoj pauzi od 2001. pa do 2008. kada Vreme ima po 10 oglasa, kada stvarno možda se razmišlja i unapred i da se planira, da se kreira jedan sadržaj na drugi način nego kad vam je stalno glava onako ispod sekire. Upadamo. A šta je vrednost, a šta cena tog puta? Cena, vrednost puta jeste da radimo posao koji volimo, da možemo da se pogledamo u ogledalo, da možemo da budemo zadovoljni, da nismo izdali svoju publiku, da radimo kvalitetno i profesionalno i da ostajemo u onim okvirima koji su zacrtani kad je Vreme osnivano. Znate, bili su duge pripreme pred taj prvi broj koji je izašao 90 godina. 7-8 meseci je jedan novinarski All Star iz cele bivše Jugoslavije radio na podizanju tog proizvoda i tu su onako zacrtane jedne ozbiljne koordinate i mi u teškim uslovima ostajemo u tim okvirima. Kad to kažem, naravno mislim na profesionalizam i objektivnost. Jer to su dve stvari koje su u posljednje vreme ne samo u srpskom novinarstvu postale jako upitne.
Vreme je nastalo, 90. godine osnovala ga je grupa bivših novinara NIN-a, između ostalog. Skoro smo vidjeli jednu reklamnu kampanju gdje je urednik NIN-a pozivao da se kupuje vreme, a urednik vremena za NIN. I to je naišlo na jednu simpatiju kao pokazatelj jedne solidarnosti koja ne postoji. U uvodniku ovog broja Dragoljub Žarković upravo piše najviše o dostojanstvu i solidarnosti u profesiji. Postoji konkurencija, ali gdje treba i na kojim tačkama da postoji solidarnost novinara i zašto je nema u medijima? Da, solidarnost je sve manje. Meni pričaju kolege koji su stariji od mene, koji su da 90-ih, tokom ogromnih problema za profesionalne medije i svi znamo kako je to izgledalo, da je postojala ta jedna vrsta kolegijalnosti, profesionalnosti, da je postojala jedna vrsta tačke skupa. Ljudi su se okupali u tadašnjem medija centru, tu su razmenjivane informacije, tu su prosto, znate, kada tadašnji poslanik Vojislav Šešelj uvredi sadašnji, nažalost, poslanik Vojislav Šešelj uvredi novinarku. Onda 15 beogradskih redakcija više ne šalju novinare na konferencije za medije. To više ne postoji. Kolege, novinari gledaju, prisustvuju tim konferencijama, ne reaguju na uvrede koje dobijaju novinari iz pojedinih redakcija od strane predstavnika visoke vlasti. Solidarnost prosto ne postoji. Tako da je nama naš stav je izražen kroz taj spot koji je bio svima simpatičan i drag i tako treba da bude, ali prosto mi zbilja i sa Ninom i sa Nedeljnikom imamo jako dobre odnose. Mi jesmo konkurencija, ali niko neće žrtvovati jednu vrstu solidarnosti i profesionalizma zarad prodatih 500 ili 1000 komada. Da, dobro, šta bi onda bio taj minimum gde bi trebalo se okupe oko solidarnosti i imali prostora za kompromis oko dostojanstva medija, odnosno? Pa mislim da nema, zato što mediji su sve manje mediji. Znate, kad pominjem te konferencije za štampu, mi imamo jednu vrstu podela ovdje da vlast, političke elite doživljavaju novinare i medije ili kao svoj alat, ili kao svoje neprijatelje. Mediji nisu ni jedno ni drugo. Ja prosto, kad mi neko kaže da je Vreme opozicioni mediji, ja više nemam reći da objašnjavam da Vreme nije opozicioni mediji, jer 90-ih i ranije postojala opoziciona štampa. List koji se zvao Demokratija, list koji se zvao Velika Srbija, koji se zvao Srpska reč. To su bile novine stranaka. Da, stranačka glasila. Tako je. Tako da Vreme nije opozicija. Vreme piše objektivno. Što nam je realnost takva kakva je, i meni je dobro, i u to vreme čak i ti časopisi bili su nešto drugačiji od današnjih tabloida. Srpska reč, Velika Srbija i Demokratija. Da, to je sad... To je pristojniji čak i od današnjih tabloida. Pa pazite, tabloidi nisu nastali ni u Jugoslaviji ni u Srbiji. Tabloidi su nastali u Francuskoj i Britaniji, ali to je nešto potpuno drugačije nego što mi imamo sad ovdje. Oni su samo tabloidi. To su prosto, oni su oružje u rukama političkih ili poslovnih elita. Oni, nije tajno uopšte da u velikim normalnim zemljama, uređenim zemljama, na kolegijumu uređivačkom svakog tabloida, sedi pravnik. I onda ako oni nešto izmisle, a misle će od toga steći korist tako što će prodati taj broj većim broju primjeraka, da će posljedično skočiti im rating, da će biti više oglasa, tužit će nas taj neki koga ste vređali, za koga ste slagali. Ta tužba će da iznosi milion, ali mi ćemo zaradimo ovako 1.300.000 i ok, oni priznaju. I onda smo u plus. Ovdje se to ne radi. Da, ovdje su kazne po 100.000 dinara. Su kazne po 100.000 dinara, ti ljudi imaju podršku sa vrha vlasti. Mi smo imali situaciju od pre 7-8 dana kada dva dnevna lista objavljuju izveštaj sa sastanka koji se nije desio. Znači da ja sastanka imam, sa Angelom Merkel. Tako je. Ja imam razloga da vjerujem da su oni dobili unapred šta treba tu da piše na toj naslovnoj strani. Jer to se meri, to vredi. E sad što je sastanak otkazan, na to već otišao u štampu, onda smo bili blizu da razotkrijemo o čemu se tu zapravo radi. Da, Dragan Vučićević je rekao da je to blokiranje prostora. Jeste, što nije lorem ipsum stajalo. Može i tako da se blokira prostor. Da. Za Vreme su često pričali ne samo da je opozicioni list, nego glasilo druge Srbije. Ma što to značilo u istoriji? Koliko se održalo ta konstrukcija i postoji li ta famozna druga Srbija i šta je druga Srbija?
Ja moram da budem iskren da nikad nisam razumeo najbolje baš tu kovanicu Druga Srbija. Ima, jeste i jedna od mitova da svi novinari vremena isto misle politički. To nikad nije bilo. Da. To od samog početka nije bilo. Tako da su oni svrstavani uvek u neke fioke. Zapravo u ljudskoj prirodi jeste da se stvari poslože. Aha, ovi su opozicioni. Aha, ovi su Druga Srbija. Aha, ovi su desničari. Vreme je i dalje pokušava. Gaj unutrašnji pluralizam. Dakle, da ljudi različito misle. A kad kažem da različito misle, mi tu pričamo o politici u onoj, u svom plemenitom značenju. Znači, neko je liberal, neko je levičar, neko je socijaldemokrata i pričamo u tim okvirima. Ne pričamo sad ko za koga navija i ko za koga glasa. Ali, nažalost, u ovoj podeli snaga gde je taj rov između naših i njihovih, takozvanih toliko dubok, tako da tu nema nazad, meni se čini. Da, pretpostavljam da se misli na da postoje razlike te ideološke, ali ne postoji razlika o građanju građanskog društva što vreme radi od tako samog početka. Još jednom da se vratimo na uvodnik Dragoljuba Žarkovića u ovom 1500. broju, iz njega kao da se kaže što se para tiče, para nema. Kako vreme opstaje i ono što uvek zanima dobronamerne je kako se finansiraju mediji, a zlonamerni uvek znaju odgovor kako se finansiraju mediji. Da, iziste te potrebe da stvari objasni i da stave u fioku i mi smo u toj nekoj stranoplaćeničkoj fioci, a svi koji misle da smo u stranoplaćeničkoj fioci, ja preporučujem da popune makar concept note za neki projekat od evropske delegacije, pa onda nek se jave. A da ne moraju da popunjavaju onaj konačni ugovor nego projekat, nego samo te concept note, pa nek se jave. Vreme se finansira od prodaje, vreme se finansira od prodaje oglasa, s tim što je to minimalno, zato što su pritisci na oglašivače veliki. Vreme se finansira i projektno. Vreme je tokom onih dobrih godina koje smo pomenule potpuno izašlo bilo iz tih okvira projektnog finansiranja, jer smo stvarno hteli da budemo biznis. Hteli smo da živimo od svog rada na način što prodajemo novine i što prodajemo oglase i to je tako bilo u neko vreme. Međutim, 2012. godine javna preduzeća po komandi prekidaju ugovore. Prekidaju ugovore koji su bili proizvodi tendera, javnih nabavki. Dakle, niko tu se nešto nije direktno dogovarao kako se sad razni ljudi direktno dogovaraju, nego prosto, evo, na primjer, Službeni glasnik raspiže konkurs. Nama treba u ozbiljnim medijima 7-8 strana da se predstave naše nove knjige. Znate, oni izdaju Vinavera, oni su izdavali te neke važne stvari. Pa gde biste vi to oglašavali? Kojoj biste vi redakciji poverili da sad predstavi Vinavera ili neka druga dela koja je štampao Službeni glasnik? Pa naravno da to mora da dođe u Vreme ili u NIN. Novi direktori koji su tako zaposlili te pozicije 12. godine su bez ikakvog razgovora, bez ikakvog, samo nam je stizalo da su ugovori prekinuti i to je Službeni glasnik, to je Zavod za udžbenike, to je Telekom Srbije, veliki spisak, prošlo vreme malo sam i zaboravio, i mi onda se vraćamo silom prilike na projektno finansiranje. Radimo te projekte, bavimo se stvarima, bavimo se pametnim stvarima, bavimo se stvarima kapacitetom za kojim inače ne bi mogli da se bavimo. Mi smo sad kod pomenute evropske delegacije na jednom velikom projektu, zove Solidarnost, pogled uprto u evropsko pravo. Dakle, to su sve stvari kojim se Vreme inače bavi, samo se ne bi bavili baš iz broja u broj. Ne bi napravili 6 tribina godišnje, ne bi napravili 6 emisija godišnje, jer to i nas košta. A ovako uz tu podršku mi možemo da se bavimo dobrim stvarima i da platimo ljude koji su angažovani tu. Tu postoji onaj mit da to nije naređenje, a ne podrška, naravno, radi se drugačije. Ne dobijate naredbu šta treba da radite za takvu podršku. Naravno da ne, prosto, znate... To je dovoljno zlonamernih, tako... Pa da, ali zato što ljudi neće da pitaju, a ne veruju. Zato što prosto treba... zlonamerni koji samo vide nekakve cifre i oni kažu, aha, ambasada ta i ta dala, ne znam koliko, 100.000, a ovi drugi su dali 400.000. Stvari ne funkcionišu tako. Ja mogu sad da nabrajam, ali nam rok emisije, dužina emisije ne dozvolja na koliko konkursa nije Vreme prošlo. Nije nam bio dobar projekat, ljudi su imali bolje projekte, prosto ne prođemo te godine. Ok, kod jednog donatora, onda prebacimo se kod drugog donatora, napišemo bolji projekat, imamo bolji indikator, imamo bolje rezultate, pa prođemo. Znači, uspešnost naših projekata je verovatno 30%. Tako da ne da tu nema, a posle u kasnijoj realizaciji, evo sad,
nikad niko, ni iz jedne fondacije, ni iz jedne ambasade, ni delegacije, nikad niko nikog nije zvao da mu kaže šta bi on tu trebalo da piše i čime bi trebalo da se bavi. Stvari su potpuno jednostavne. Zato kažem ljudima da skinu taj formular koncept noto pa da pogledaju kako to izgleda. Da. Dakle, vi tamo obećate neke rezultate, ti rezultati su da će tekst pročitati toliko i toliko ljudi, da bi iz toga trebalo da ishodi ovo i ono, da će tu taj video pogledati toliko i toliko ljudi. Stvari su prokleto jednostavne, nema tu nikakve magije, ali kad to tabloidi objave na naslovnoj strani da ambasada Kipra i Vreme ruše Aleksandra Vučića, to je onda svima interesantno. Da, treba razbijati te mitove stalno. Vaša konkurencija u pitanju nedeljnika, jesu nedeljnik i NIN, recimo, NIN je vezan za jednu stranu jaku firmu, nedeljnik posluje na dosta dobro u poslednjih godina, gde je tu pozicija Vremena, odnosno da li bi Vreme išlo na neko povezivanje sa strancima u tom smislu ili u neku dalju modernizaciju, kako vidite tu poziciju? Pa, da li možete podignete tiraže? Pa nama tiraž, to sam nedavno gledao, od 2002. do danas Vreme je izgubilo 20% prodatih primeraka. To kad mi pogledamo kako pada dnevna štampa, koja pada kao kamen, koji su... Od 2002. Do 2002. Znači, u internet, u sve te stvari, sve krize koje izdešavale, znači 20% prodatih primeraka, s tim da nam u poslednjih nekoliko godina tiraž lagano, ali raste. Vreme ima jako stabilan tiraž. Naš prodaja Vremena uz konstantan rast koji beležimo poslednje 3-4 godine je stabilna. Potpuno stabilna. Znači, mi nemamo oscilacija. Mi se šalimo unutra da šta god da stavimo na naslovnu stranu, ljudi kupe novine. Tako da nemamo, sad ćemo da stavimo na naslovnu stranu, ne znam što bi baš naša cijena grupa volila, pa će oni to da kupe velikom broju. Ne, šta god stavimo na naslovnu stranu, tu nema, probali smo i sa nepoznatim ljudima i kupuju i nepoznati ljude, sve u redu. Znači, imamo tu hardcore publiku koja želi da kupi Vreme, koja ako nema na kiosku ispred njegove zgrade, on će da ide do drugog kioska. Neka slična situacija kao ljudi koji puše, pa kad nema, ja ću da prošetam i do drugog kioska. Što se tiče konkurencije, nabrojani magazini nam jesu konkurencija, veći problem prave neki magazini koji se pojavljuju i predstavljaju kao politički nedeljnici, a nisu. Nego kad se vlasnik tog magazina posvađa sa ženom, onda mi to gledamo na bilbordima preko celog Beograda. Oni zauzimaju prostor na prodajnim mestima, oni zauzimaju prostor kod oglašivača, oni prosto prave nepotreban šum koji nisam siguran da treba. Vreme nije na prodaju, ali Vreme je u poslednjih 15 godina 2-3 puta pregovaralo. Dolazili su velike medijske kuće iz Nemačke. Ti pregovori su uvek propadali zato što su oni bili zatečeni kada vide broj zaposlenih. Znate, za jedno izdanje koje izlazi na 7 dana, a ima tada, poslednji put kad smo se prodavali, 48 zaposlenih, ovi Nemci nisu mnogo zainteresovani, a da im se na vlasnicima na pomen otpuštanja odmahne glavom i da se tu svaka priča završi, tako da nije moglo da dođe do toga. Nedeljnik ima potpuno drugačiji model, Nedeljnik ima manju redakciju, Nedeljnik, oni dosta ulažu na marketing i to je u redu, a NIN je opet pa druga priča. Tako da, ja generalno mislim da medija ima mnogo, da ima mnogo televizija, rekoše mi sad da u Nišu radi 4 ili 5 televizija, ja mislim da to previše, ali mislim da Nedeljnik ima tamo koliko treba i da tako treba da ostane. Da, kad smo kod tih i političkih i ekonomskih pritisaka i kako se ostaje, ostala je jedna situacija, mislim da je bila 2012. godina i nešto pre toga, to je bio dug Vremena Delta Maxiju, koji je trebao da dođe na naplatu, čini mi se, mart 2012. ako je... Produžili smo. Da. Dug je... Koliko Delta je produženo, to vraćeno na kraju? Jeste. Ali tek ovog proleća. Mi smo došli u situaciju 2007-2008. godine gde se većinski vlasnik u tom trenutku, to je porodica Popović i Pešić, oni su rešili da menjaju uređivačku politiku Vremena. I oni su imali ideju da promene i politiku i urednika i neke stvari koje su tu dešavale.
I tu je došlo do sukoba sa redakcijom i zaposlenima. Jeste, jeste. Došlo je sad do sukoba. Pregovarano je, da, tražio se izlaz. Izlaz je se pronašao u tome da oni, da mi prosto otkupimo od njih, dakle redakcija da otkupi od vlasnika taj udeo. To su bile veliki novci, mi to naravno da nismo imali i mi smo otišli u banku, tražili kredit. U banci kažu, jel imate vi imovinu? Pa mi nemamo imovinu. Nama je bilo nužan garant. Garant je bio Delta Maxi, pa je kad se Maxi proda prebačeno na Delta Agrar. Ogromna kompanija koja može te iznose kredita da lako garantuje. I tako da smo mi ove godine, to nam je bilo, to je teških 10 godina, jel ta mesečna rata koju smo mi plaćali, to je nas sprečavalo i da završimo, da uradimo, prilagodimo sajt naš. Pa do tekuće likvidnosti, jer to nije bio mali izdatak ni u tim normalnim vremenima, a da ne pričamo u poslednjih 4-5 godina. To je bio ozbiljan pritisak. A da li je postojao pritisak, mislim, od... Imali smo situaciju o ovim pozajmicama Đilasa, Nunsu, Mediacentru. Da li je postojao neki vid takvog pritiska? Pa ja prosto mislim, ja nisam siguran da sam igde čuo da je nešto Dragan Đilas pritiskao NUNS. Ja mislim da su to se članovi udruženja, da su imali problem zato što niko ih nije konsultovao, taj izvršni odbor. Ja mislim, nisam detaljno pratio tu situaciju, mislim da je to bio problem, a ja mislim da kao... A u vašem slučaju... Pa ne, ali kao kad nemate novca, tražite od nekog ko ima novca. Nećete tražiti novac od nekog ko nema novca, kao i vi. Tako da je, ko je bio tad direktor NUNS-a, tražio od čoveka koji ima novca, dobio pozajmicu, vratio ili nije vratio. Mi pritisak od krupnog biznisa nismo imali. Nismo imali nikakav pritisak što se tiče uređivanja i tih stvari. Prosto, ima tu jedna, to sam malo čas pričao ovde u razgovoru sa kolegama u Nišu, a to je da nas su iz kabineta predsjednika zvali jednom. Samo jednom. I prosto se nije ponovio. Pa možda 2007. i 2008. I čak taj poziv nije bio... Bili su ljudi u pravu, zato što smo napravili grešku. Ali prosto, ceo taj nastup i način da se sad zove, zato što postoje nekako primereni putevi da se demontuje nešto iz predsjedništva za informaciju koja je benigna, ali nije tačna. Znači, postoje nego sad neko da zove nekog i da traži tu nešto što... Tako da je samo jedan poziv bio. Prosto, ja mislim da smo mnogo puta kroz istoriju pokazali da nismo baš najjednostavniji da nas neko pritiska. Pokazali smo jednu vrstu vitalnosti. Pokazali smo da možemo da preživimo na 6 plata godišnje. I da radimo posao zato što volimo posao. Niko od nas nije došao u vreme da bi se obogatio. Ja sam došao u vreme 2003. godine, javio sam se na oglase za posao da budem komercijalista u marketingu, prodajem oglasni prostor. Zato što sam ja, kao čitao sam Vreme i verovao sam Vremenu i bio sam fan, kako kažu mladi. I tako da nisam ja došao, sad ću ja da kupim stan od plate u Vremenu. Ne, nego radim u okruženju i radim za ispravnu stvar. Da, gubite reklame od privatnih firmi? Da, da. Poslednje pitanje je kako vidite i Srbiju i Vreme za 30 godina vremena, to je već sledeće godine, a kako za 3000. broj? Sledeće godine, pa ja se nekako uporno nadam da bi moglo da dođe do jedne vrste relaksacije u javnom prostoru. To mi mnogi odbijaju na naivnost, ali opet, ja stvarno ne vidim da ova politika ekspres lonca koju mi ovde imamo na delu 8. godina, Ja mislim da tu neki ventil mora da se pojavi. Ja mislim da i politička elita koja upravlja ovom zemljom je svesna da sa ljudima koje našim novcem plaća da bi pisali hvalospeve o njemu, da s njima ne može da napravi normalno društvo, nego može da napravi samo takvo društvo kakvi su i ti ljudi. A s tim ljudima teško da neko želi da živi. Tako da ja mislim da se, ako se reše ta neka krupna pitanja koja su pred nama, ja mislim da bi moglo da dođe do postepene relaksacije. Mi smo imali za vreme Miloševića i zatezanje i relaksaciju. I relaksaciju, da. Tako je. Tako da mislim da tu možda se neko seti, pa kao, ipak ovo društvo treba da iskorači napred. Nije dovoljna samo plata 500 evra, a da bi bila 500 evra, evro će da bude 106 dinara, ako bude trebalo, samo da bi bila 500 evra. Tako da mislim da treba društvo da se podigne da iskorači malo bolje. A 3000. broj? A 3000. broj? Pa ja sad stvarno ne znam. Ja stvarno imam poverenje da će štampa postojati i to je za 30 godina. Ali ja mislim da je to da to predlada. Ako samo bih volao ono što je Žari napisao u ovom da će na našim mestima biti ljudi koji će raditi stvari čistog srca i poštenog obraza. Hvala vam, gospodine Ristiću, na ovom gostovanju.
Bila ova emisija 15 minuta, vi čitajte novi broj vremena. Moje ime je Milan Zirojević.